I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u onaj klipa, danas ćemo imati Minecraft modovano preživljavanje i danas ćemo izgraditi te četiri kule na ivicama ovih zidova koje sam ja inače završio, znači sad sam, kao što možete vidjeti ovdje, sam malo izmenio nešto, malo sam preraspodelio te neke blokove i sad onako izgleda i bolje. Ali pre toga prvo moram da uklonim ova drva s ovog ulaza, možda ne znam da li ovo da iscepam jer nije baš na ulazu, ajde ovo što je na ulazu to ću morati, nego bit će sad sjepano dok ja ovo iscepam ovo drvo eukaliptusa, inače dugo ih nisam cepao, brate, da ovo prošlo mi to sam ja ne iscepao. Da, uglavnom, pošto je bilo to baš da se ta zid izgradi, znači to je ono, sjeća se. Znači, u prvoj epizodi, to je stvar koja me najviše smarala, toliko su ogromna drva, trebam 500 godina da ih iscepam. Ok, ko bi rekao, stigao sam do vrha. A što tiče onog drveta tamo, trebat će mi 500.000 godina da iscepam. I još je opasno da cepam, zato što ima ove lijane koje mogu da me povrede, tako da baš je super. A ne, to je kada, ono, na spoljašnosti, mislim, mogu ja i ovako se povredim ako ih dodirnem, ali... Ali ovdje sam ipak bezbedniji. Inače, što se tiče izgranjenih kula, ja ću morati zapravo da... Gledajte, povredio sam se. Morat ću da jebote... Opet kopam, da, opet ću morati da idem u rudnik. Zato što nemam dovoljno kamenja. Jer ostao mi je, evo, kao što možete vidjeti, nešto manje od jednog steka kamenih cigli, što uopšte nije dovoljno za ono što ja hoću da izgradim. I sad, te kule, ja mislim da će svakad zahteva po dva steka kamenih cigli. Mislim ono, za svaki slučaj, ajde, možda i neće, ali... Znači, trebat će mi onda 8 stekova, pa da. Ali dobro, nije to ništa strašno, mislim, u prošlom videu sam mogao preko 10, ja mislim, stekova kamenih cigli da imam, tako da... Ne bi ni 8 trebalo da predstavlja neki problem. Inače, evo ga, lep pogled na moje dvorište. Ko onako, sad će više da liči na tvrđavu zapravo, da. Dvorište će u suštini da bude tvrđava. Ok, ko bi rekao, napokon završavam sa cepanjem ovog džinovskog drveta i eto sad sam još da uzmem ovo. E sad, ne bi baš da mi skroz ispred ulaza bude ovo žbunje, ajde da uklonim i ovaj ovde, jer da nemam neke prepreke kada hoću da uđem. Inače da, bit će ulaza, ali ja ću ipak tu da koristim one levere, znači neće da bude samo ovako otvoreno. Inače ovo ću morati da popravim, tako što... Ću da uzmem ovaj ovde blok i da ga stavim tu jer ono baš je ružno, mislim bilo bi fora da upadim slučajno unutra. Ali da, za sada će da bude ovako, ali prvo, znači prvo da treba se fokusiram na izgradnju kula pa ću posle tu da stavim ne znam ja šta. Zapravo znam šta ću stavim, stavit ću metalne, to jest ove gvozdene šipke i stavit ću gvozdena vrata koja će se otvoriti pomoću levera. I napokon ću iskoristiti to silno gvožđe koje sam iskupo jer ga baš ima ono dosta. E sad, pre nego što odem, kako se zove, u rudnik, ajde odem kući da stavim ove stvari. Inače imam baš mnogo ovog mehogeni drveta i to ovih logova, znači ne plankova, to je onih, kako se zove, dasaka. Znači, da, ne mišlim, nije ovo eukaliptus, ovo drvo više gde da stavim, evo te sad ću morati tu negde, ne znam ja. A pazi ovo, sad će se stalno da mi skače ovo kad otvaram journey map, mislim po prvi put kao, mislim po prvi. Po prvi put od ulazka u Minecraft. Nisto, opet idemo u naš omiljeni rudnik koji ima sve i svašta, znači bilo bi dobro da nastavim sa onim što sam započeo. Ništa, ovdje ima onaj sinabar, to ću da uzem. Ajde da ga iskopam. Čekaj da imamo, aha ima ovdje i više od toga. I da, opet kopam rude, treba mi kamen. Nema veze, to ću negdje uz put, mislim ono kamenje ima gdje hoćeš. Maltene može isto da se kaže iz dijamante, ne mogu da vedem koliko sam ih u prošlom videu našao. Ej, tri puta sam ih našao, a nisam ih ušte ni tražio. Inače dole imamo i mitril, sad ću da odem po njega. I da, ovdje se ima mnogo toga, znači... Ova pećina zapravo nema kraja, znači ima i mitril, inače ono zeleno je, čekaj, ono zeleno je adamantium, jel tako? Nadam se da ga nisam slučajno nazvao mitrilom, ako ja sam onda jebi ga, šta ćeš. Da, opet imamo gvožđe i da, to će mi zapravo i trebati iz one gvozdene šipke, jel tako, tako se zove, rešetke zapravo ne, da, nisu šipke nego rešetke, uglavnom da.
eto, usput ću da iskopam još nešto, sam gužio i kamena, naravno. Sam, e da, mora paziti da ne upadnem u glavu zapravo. Inače ću da se jebem u glavu. Dobro. E sad, gde se ja nalazim, nemam pojma, već sam se izgleda malo izgubio. Htio sam da dođem do onog mesta, inače, gde sam kopao one tunele i to, ali... Izgleda ću da stvorim još jedno tako mesto negde ovde. Ali nema veze. Jebem ti kripera, odakle se sponovo. Ej, slučajno sam iskopao ovaj blok, ja da ga postavim, tu su ovaj sponovo kriper, ne znam kako, nisam da ni čuo, ni vidio, ni ništa, evo te. Nisam čuo ne izvuči efekt ono kad krene, kad se zapale. Nemam pojma. Uglavnom, da. Ovde sam iskopao baš dosta gvožđa. Imamo tu još topaz, topaz za lapis lazuli, iskopao sam nešto, čekaj, to, da, ovo je rare earths. To je redka zemlja, jel te. Uglavnom da, to je neka jako redka ruda koja može da se iskopa, koja može da se dobije kada iskopaš neku rudu iz običnog sveta. Mislim, ono, običnu rudu iz običnog Minecrafta, jel te, iz vanila Minecrafta. Znači, ne računaju se ove iz modova, jel te. Ali lapis lazuli, na primjer, to se računa. Ne znam da sam, mislim da sam jedan dobio kad sam kopao ugalj. Ali evo sad sam dobio kad sam kopao ovaj brej, lapis lazuli. I da, uglavnom, meni je prosto nevjerovatno da je ovo, kako se zove, da sam prvi put u ogromniku, bio mi toliko blizu kuće, mislim prvi put, nisam sad prvi put, ali sad ovdje imam vodu, nju ću da blokiram. Jebem ti mate, nešto me napalo, ne znam šta je, zna se šta je, to je skeleton, čim mi nije prišao. Jebote, ajde brej, što ne mogu da ga dohvatim, to je to, gotovi. A te baš u ovako usrednoj situaciji da me nađe, jebote. Ček da prvo vidim da li ima tu još nešto što može me napane, izgleda da nema, dobro. E, ima, eno, zombi. Tama sam rekao nema i urekao sam se, eto, vidiš. Inače, za ove mobove sada nije mi potrebno ništa drugo sem sekire i ovo, kako se zove, luka i strela, ali postoji taj kopeš koji bi sada mogo da zamenim. Znači, zapalim nekog moba i onda ga mlatim sekirom, ono, do kraja. Eto sad, čak nisam ni morao dva puta. Uglavnom da, šta imamo ovdje? Imamo vodu koja malo pozavanjala ovdje iz nekog razloga. E da, šta sam teo da uradim, zaboravio sam. Evo sad sam se setio, teo sam ovo da blokiram. E, tako. I sada voda nestaje. Evo, opet sam dobio rarrt, ovdje je, znači, bio je neki kvart, sam ga iskopio, ja sad imam dva rarrta. Inače, ja ne znam, ovaj, kad sam poslije put tu dobio, stvarno davno je to bilo. Ali eto sad sam, ono, malo pre sam iskopao onaj, kako se zove, lapis i sad sam iskopao kvarc i eto već sam dobio dva rararca. Tako da možda više ne postoji, možda sad postoji manje ređi, da, ko zna. Ali zaboravio sam šta biš s tim mogu da pravim, mislim to je iz ajdera inače, ruda. Ok, ovo je nevjerovatno koliko se proteže ova pećina, znači, jebote. Ovdje bukvalno nema kraja, ja sam mislio da ću da kopam kamen, a ovdje istražujem u pećinu, brate, 1000 godina forad. A dobro, mislim, ipak u Minecraftu, realno imam previše pećina, mislim, ono, realno, nemoguće, gotovo nemoguće da ne naiđeš na neko ako kopaš, ono, pravo ili ne znam, dole. Naravno, znamo da ako kopamo dole, onda je bolje da kopamo ovako, znači dva bloka, ne jedan. Jer ono, jedan blok, to ti je u suštini samoubistvo, da. Sad ovdje ima nekog zombija. Sad ne znam da će da mi pomogne luk i strela. Dobre, da pomogu mi, mislim. Mislim da će možda skočiti tamo u vodu, ali glup je on. A i glup sam ja, što se ne branim od ovih kostura da me pucaju, nego ovako nešto pokušam da im priđem da ih napane, ne znam zašto to radim. Uglavnom, da, evo, izgleda da polako stižem do kraja ovoga. Mislim, jednog kraja, ovdje ima ko zna koliko krajeva, ima ih bezbroj. Mislim, ova pećina baš ro ko lavirint. Dobro, ovdje više nema ništa, pa onda u suštini ništa da radim. Ništa, to ću tu da ostavim. E sad ovo ovdje neću da ostavim. Da, znači voda nestaje. E da, inače sad i tamo imamo neki prolaz, sad ćete imamo šta se tu nalazi. Ovdje ima neko osvjetljenje, aha, osvjetljenje koje sam ja stavio, dobro. Znači, vratio sam se tamo dakle sam došao. Evo, našao sam još jedan prolaz,
Znači, ovde ih bukvalno ima bezbroj. I da, ja sam mislio kao prikupljam materijala, ovo ono, ja ovde jedva da imam pola steka kablosta, zapravo izgledam, nemam ni pola. Ja, imam creepera, jebem ga usta, kako me odbacio. A ne, ja ih više ne čujem, mislim, zato što sam smanjio zvuk u igrici da, se ne, da ne bi bio, da ne bi igrica bila glasnija od mene, ali eto jebi ga. Onda ni ja ne čujem i onda mi creeper se tako stvori i odbaci me kako sam poleteo, jebo te ne mogu da veru. Znači, ovo mi se da sve nije desilo, da me ovako odgurne, znači, kako da me, ne znam, top pogodio. Evo ga još jedan creeper, a njemu neću da zovem da mi pukne. E, tako. Sad, ovdje imamo mnogo, mnogo svega. Sad ne znam, aha, imamo i onog skeletona, ček da ga pogodim. Aha, hoću džoku da pogodim, pao je dole. Ništa, ajde da ja ne padnem dole, nego da uzmem da stavim ovo ovde i da... Zapravo da napustim ovaj deo i da ga istražim neki drugi put. Znači da zapamtim ovu ovde naftu koju će da mi ukradu Amerikanci, znači sa svojom intervencijom da bi oslobodili moj svet od diktatora. Evo već su počeli da ulaze, evo vidiš da su mi hakovali svet, vidiš ovo. Znači jedan blok su ono otvorili, znači neki portal, evo sad su zatvorili, pobegli su mene. Evo uspio sam pomoću mape da se snađem nekako, znači menjao sam ovo ovde, ove vertical chunkove i eventualno sam pronašao, znači napokon. Kad sam već tu mogu biti skopom ovo gvožđe, pošto ne znam koliko će mi tačno biti potrebno za one šipke, to jest rešetke, ne znam što sam počeo da ih zovem šipke. Pa zato što me asocijiraju na šipke, šta ćeš. Uglavnom da, znači ja, evo sad imaš i topaz. Ja mislim da ću da imam i više nego dovoljno gvožđa, ali ono, za svaki slučaj, jer evo, vidim da kamenja nikada ostavljate. Znači, sam mora da nastavim sa kopanjem. Inače, da, ovaj honik ide, znači, proteže se, ne znam ja, kao kineski zid, ono, nemamo kraja, bukvalno. Sada, znam da tamo ima diorit, ali ovo je kraći deo, ja mislim, od onog, a ne, zapravo da sam našao šta, neku pećinu, vidim da ima nešto, samo da vidim gde se ja nalazim, da. I tu ima lava, ali to je tu. E sad, nadam se da neću da naiđem na lavu. Kad budem kopao, vidjet ćemo sad. Čekaj, evo ga kvarc. A ovo kao da sam ostavio kao neki podsjetnik, ono. Čekaj da vidim, inače ako iskoče lava, brate, ono šta ima veze. Samo ću da postavim tu blok i onda više nikad neću ni da kopam tu. Mislim, normalno neću da nastavim sa kopanjem. Evo ga lapis. Šta se ovo čulo, jebote? Grmljavina. Čekaj, kako ja čujem šak dovde? Ne, ovo ne moguće da se grmljavina čula u pećini, ovo sam ja nikad u životu nisam čuo, brate. Grmljavina dok sam bio u pećini, to oko duboko, y, evo piše 10 tamo. Ovo nema šanse, brate, ovo možda neki mob izazvao ovaj zvučni efekt, ili jednostavno to atmosfera takva, nemam pojma, znači šta je. Stvarno se čuje grmljavina. Nemam pojma, ovo uopšte nisam očekivao, mislim, makar ne na ovakvom mestu. Ali da. Znači, ne znam kada je poslednji put grmelo u ovom svetu, znam da je bilo kiše, mada, realno i kiše bre nije toliko bilo, da, kiše skoro nikada nije padala, možda zato što je šuma eukaliptusa, možda taj biom, ono, nema kišu, nema pojma. Ali da, ja se stvarno ne sećam kada je poslednji put padala kiša kod mene. Inače, čekaj, imam ovaj bow, ajde se čuvat ću ga kao ono džubre za Towncraft, znači, čekaj ove rude da poređim lepo, inače, da, neke stvari iza edera još nisam ustavio jer, jebi ga. Nikako da stignem šta ćeš, poslovan čovjek. Inače, sekira mi neće biti potrebna u, kako se zove, rudniku, ni koske. Dobro, kamenje mora da imam, šta ćeš. Mada, realno ne mora ceo step da imaš. Ali da, ovde sad ima ko zna koliko da kopam. Ali evo sad gledam, ovaj biom piše Eucalyptus Forest. Tako da, ne znamo da, možda, ja sam možda to ovde negdje blizu izašao kad sam iskopao onu rupu, kad sam izašao neki drugi kraj koji je u suštini vrlo blizu ulaza. Tako da može se desiti da zato što ima, kako se zove, ta rupa, možda kroz tu rupu prolazi zvuk. Inače sam našao zemlju. Dobro, sad sam završio sa zemljom. Inače nikad neću zaboraviti taj mit o zemlji u Minecraftu, to jest u Minecraftu, u rudniku u Minecraftu, jel te? Kada vidim zemlju, to znači da se tu negdje za te zemlje nalazi dijamanti, kao. Ne znam, ja mislim da, ko zna da li to uopšte je istinito, jer ja sam ne sretio da sam ikada uspio da nađem dijamante, kad sam našao zemlju
rudniku, i znači ne pojmem ni gde sam, mislim znam da sam, znam gde sam, čuo sam na YouTube-u, ali ne znam od koga sam čuo, nemam predstav, ali... Evo našao sam zlato, eto, ali dobro to u blizini zemlje. Sad, može se desiti da postoji šansa da se dijamanti sponuju negde u blizini zemlje koja je u rudniku, ali ja ne pamtim da mi se to desilo. Inače, dosta sam kopao, tako da ću se vratim tamo. Inače, mogu ovde da kopam kamenje. Samo čekaj, ovo da stavim se da vratim. Znači, tu da sam stavio ovo, te bakli, da taj plafon, da više ne udaram glavu u plafon. Ma, to je zapravo kad si lazim, ali nema veze, sve jedno efikasno, evo ovde. A dobro, sad imamo jedan dezit, jebi ga, ali nebitno. Teže da se uđu, mislim teže, sporije je zato što svaki put mora da idem onako kao što se sad penjem je tako si lazim, ali sada mogu brže da si lazim. A kad si lazim istom brzinom si lazim kao i brzinom kada se penjem. Tako da eto to ću da popravim. Čekaj, uzem da sklonim i sad evo napolje mrak, eno ga prazan mesec. Ok, sad već se nešto stvorilo tamo neko čudo, ne sumnjam. Ništa, ajde, i ja, evo ga i creeper se sponovo, što ga ne, ja ne znam šta, udario sam ga, brate, šta mi se smanjio ovaj range. Ja, evo ga još jedan creeper, ne čujem ih uopšte, ne znam da se čuju u videu, ali ja ih ne čujem. Ništa, evo, sponuju mi se u dvorištu, imate. Inače, planirao sam da mi se ne sponuju, ali jebi ga, šta ćeš, ali, ne mogu ti izdržati. Ništa, bakle ću tu da postavljam, ali to nekom drugom priliku. Inače, evo, sad se sećam, ovde putanje što sam pravio, to je onaj old school rudnik iz ovog sveta, koji bi mogao inače i da posetim još jednom, možda nađem opet nešto korisno tu, mada ne znam, iskreno, kad sam poslednji put našao nešto korisno, mislim, ono, znam da sam našao dijamante, ja mislim, u četvrtoj ili trećoj epizodi u ovom rudniku, ako se dobro sećam. Ma ne, još ima ruda koje su neiskopane, mislim, ono, ako je... Ako nisu ovi aluminijumi, kako se zove, bakri, ako mogu tako kažem, koji se svuda spomnuje, mada realni gvožd se svuda spomnuje, pa i ovaj mitril, adamantijum se dosta spomnuje, ima ih, nema da ih nema. Ali da, ovo bi mogo, na primjer, odavde bi mogo da kopam kamenje, da bi moglo ovde lakše da se prođe. Da, definitivno ću ovde da prikupim sav kamen koji mi treba, jer baš i treba ovde da malo bude pristupačnije, onako da ne bude previše uz ivicu, mislim ovo je okej, e sad ovo nije okej, ova voda ovde što ide, čekaj, moram da je zaustavim. A ona mi, šta mi već se služi kao neki, nemam pojma, ma nebitno. Mislim ono, imam tamo one merdevine, tako da ne mora se brinem. Ovde tačno znam da sam neku rudu iskopao, po obliku. Da mi je znati kako ovaj uspa da se popne, da nije možda iskoristio merdevine. Izgleda su i zombi postali pametnije nego što sam očekivao. Uskoro će izgleda da budu pametniji od mene, brate, uprkos tome što nemaju mozak. Ali šta ćeš. Inače, ja sam ovu baklju ovde stavio, ali ja sad sam je, jel te, srušio, ali i dalje ovde ima osvetljenje. Mada opet sad neće da bude kada budem ovo iskopao. Opa, našao sam zlato. Inače, ni ono više nije tako retko, eto. Mislim, ono jeste ređe od ovih definitivno, ovih ruda kao što su mitril, adamantium itd. Ali da, ovde... Eto, ima i njega, znači, izgleda da napokon imam dovoljno kamenja, evo, ovde ima 3, 4, 5, 6, 7, dobro, ajde, ovaj osmi to, ajde, to ću sad iskopam, zapravo, ne, evo, imam, bre, evo, to je to, imam, znači, 8 stekova i ovih 13 kamena, eto, znači, ništa onda vreme da se vratim, sad ima se smorim do smrti, znači, sad kad budem pekao ovaj kamen, zanimljivo je kako će mi trebati ceo jedan stek uglja, zato što svaki stek ovog kamenja zahteva, jel te, 8 ovih kurca uglja. Tako da, da. Inače, ajde od ovog što mi preostalo ovih, čekaj, koliko, 15 sad imam. Od toga što mi preostalo da napravim još 2 peće, ako je moguće, nije moguće, jebem ti, još jedan kamen mi treba, ajde da ga iskopam negde, bilo gde. Znači, evo te, čak i pada mrak, ajde, zaspi pa da kopam. Gde si bre pošao, viš da ti stekao rok trajan? Evo odavde, iz ovih hrupa što su stvorili creeperi koji su mi eksplodirali na sve strane. Eto, odavde sam uzao. I ajde, sad ću imam 6 peći umjesto
4. Inače, ovo ostalo ću sve da stavim gore. Zato što, mislim, ono bilo bi glupo da imam sve peći dole. Znači, tamo može ovde, eto, tamo tu stavim. Dobro, tu sad stavljam ovih 8. Tu isto. I tamo dole. Mislim, sve jedno ću morati da čekam, ono, baš dugo. Tako da, ono, jebi ga. Pravi malu pauzu, to jest malo dušu. I tako se lepo gase ove petnice jedna po jedna. Znači, dok ja ovde stavljam stvari. I da, evo sad imamo dosta stona. Inače, ja sam tamo stavio još dve peći, znači, pored ove dve, znači imamo ukupno 6 peći. Ovaj, ukupno 8 peći zapravo u kući sad imamo. I da, u suštini imam neke česte ovde koje sam našao tamo u onom bre, kako se zove, u Aederu, samo ne mogu da ih naći iz nekog razloga, gde su sad nestali, nema pojma, jebote. Bili su mi u ovom rancu, jebi ga, nekad ga pomešam sa čestovima pa se pogubim skroz, znači, zaboravim gde se nalazim. Uglavnom da, evo ovde ćemo da stavimo te čestove, još tri, ništa, onda bi mogao, zapravo ne, neću tu da stavim. Neće se uklopiti, onda nema više ni ide da stavim zapravo. Pa ništa, često, brate, šta mi pali, nek bude. Ništa, ajde ovde dok se ovo peče, čak i zapravo mogu ovako da uzmem. Da ovo kraftujem. Da, i sad imam baš ono, mnogo. Čak i mora odavde da uzmem, ajde još malo. I tako se lepo ugasila jedna peć i druga peć. I eto, sad imamo lepo mnogo ovih cigli, kamenih. Sad, možda mi čak i ostane nešto, vidjet ćemo. Mislim, ono, iskreno se nadam da će mi ostane, jer ako mi ostane, ono to znači da nisam imao dovoljno. E sad, ako sam ja baš ono ubao da sam, da imam baš onako kako mi trebalo, onda sam stvarno slučajni genij. Znači, napokon treba da počnemo sa izgradnjom tih kula, ali pre toga ja ću morati ovdje da iskopam ovaj blok koji se izvanredno dugo kopa ko da je obsidijan. Jebi ga, nisam znao da, zaboravio sam zapravo, znao sam, ali eto, postavio sam ih samo čisto jer sam imao te cigle, pa kao ajde samo da postavim neke cigle, pošto sam imao dovoljno kamenih, jebi ga. Uglavnom, ovako će da bude ulaz, znači neće budu vrata, nego će to da bude. E sad, ja ću morati opet da demoliram ove stvari, čekaj, gde mi ona sekira nestala. Evo ovde. Znači, da, hoću da spavim, u žbunje mnogo ga ima jebote, znači sad će se kad se spono, to je bilo, znači ono, kolono džungla, ali ono, niska džungla, jel te, samo je visoko bilo ovo drveće eukaliptusa. Ostalo se ovo žbunje, znači prekrivalo travu. Trava nije mogla da dođe do izražaja, jebote. E sad, ja sam zamislio ovo naravno da bude nešto, šta znam da li 3x3 bi moglo da bude. Pa moglo bi, ajde. E sad, fore što, čekaj, kako ću sad ovo da uradim? Ajde zapravo ja, e sad, pošto sam ja LT sirotinja, stipsa sam, šta ću, morat ću malo ove slabove da pravim, imam ih 18, sad, ako će unutra bude 3x3, onda je to, znači, 9 ukupno blokova za pod, ali za jednu kulu, tako da treba napravim još, znači, još slabova, znači, evo, sad imam 30 i, čekaj, onda zašto imam 30, trebalo bi, a da, zato što ne dobijam po 9, nego po 6, nema veze, uglavnom meni treba 27, tako da mi ostaje 3. Eto, vidite kako radi matematika kada je Minecraft u pitanju, znači, treba da se uče Minecraft u školi, ja bi imao desetku, brate. I, e, onda će mi trebati još jedna, ništa, onda negde ću stavim neki blok, ne pojma ja, ili možda neću ni da stavim ovo, jer treba za ovo sranje, jebi ga. Znači, čekaj, možda se ja malo sjebao, a? To će izgleda ovde da bude 9x9, a? Čekaj bre, šta sam sad uradio, nemam pojma, jebote. Znači, ovde unutra 3x3, jel' tako? Inače, za ove ivice neću ni da stavljam. A opet da bi uštedao, da. Ništa, onda ovako, znači 3. I onda, čekaj, onda ovo da sklonim, jebote. Znači, to će da bude ovako nešto. Inače, bit će tu i ulaz na te kule. Jer ne bi bila fora da ono ovde pravim ulaza da ne može se ući. Čekaj, onda ovde stavimo ovo. Inače sad kad sam selektao slučajno ovaj termometar, podsjetio sam se da, dok nisam snimao, dok sam čekao ono da se ispeče, ja sam tamo detektovao, tj. Skenirao sam one čestove, znači
i bilo je sve i svašta tamo, znači neke nove ideje sam dobio, jel te? Inače ovde je ovo zapravo 4x4, jebi ga, nije ono što sam hteo, 3x3, a kurac, onda ću morati ovako. Nema veze, imam svo vreme ovog sveta, to je to, znači sad više nisam uzbunjen, makar za sada. Znači ipak je 3x3, kao što sam ih hteo, mislim nisam baš očekio da će ovako da bude, ali nema veze. Uglavnom ovaj zid ovde tu ću da sklonim, inače morat ću sklonim ovaj mrak tako što ću da spavim. E sad, ako su zidovi 10 od zemlje, onda neko bude 10. Tj. Ne, ako su zidovi 5 od zemlje, znači onda neko bude 10. Znači duplo više. Tj. Ne, nek bude od zidova 5. Znači tako ću, jer ono, ovde, jel te, mora da bude ravnomerno, ne ko zida, ono. Znači sad od zida, ono, kreće 1, 2, 3, 4, 5. I onda će iznad toga oni zupčanici kao da budu. Ništa, onda je, o, zaboravio sam na full damage. Ne vezi, uglavnom, eto sad imam, znači, meru. E sad, neću tamo da stavljam, opet da bi uštedio. Znači, ovako treba da ima zidove. Čekaj, onda ću morati da stavim jebiga. Pa ništa onda, šta se radi. Inače, merdivine mora da stavim negde, ajde stavit ću ih tu. Ajde br... Ali neće do poda da ide, tj. Do zemlje, nego će da ide ovako. Čekaj, ti mater. Znači, tu zapravo ide, onda nisam ni morao da se ispuštam, nema vas. Makar sam stavio merdivine, zato što ono, neću moći da uđem. Nebitno, uglavnom bit će ovo malo neobično tvrđeva, ali... Tj. Pa da, tvrđeva sa neobičnim kulama, ali... Nema veze, ja sam neobičan, tako da... Nema veze. Inače, ovo bi mogo da sklonim ja sad, zato što realno... Šta će... A ne, ovo ću morati da ostavim. A ovo... Pa ne, morat će zapravo da stoji. Ne, ovo neće morati da stoji. Tako. Znači, morat će ovako da bude zbog zida. Ali da, posle. Ja mislim već tu... ne more, čekaj. A ne, more, jebik. Ništa, onda ide ovako. Da. Inače, ja sam kao rekao, ove ivice neću, a zašto sam onda stavio ovo? E, to je dobro pitanje. Ma bre, nemam pojma, evo, ovde, samo ovde mora stoji zbog da ne bi prolazila, ono, svetlost, da ne bi bila rupa, mislim, ružno izgleda. A ovo ostalo, da, eto, to je to. Znači, tako će otprilike da bude svaka kula. Ajde sad ovde da... Čekaj, a ne, nisam se zeznao, to je to. Da. I sada je vreme za ove zupčanike, tj. Ne, prvo je vreme za... ne, vreme za merdivine prvo. Ne znam, jebote, koliko sam neodlučan, ne znam šta ću pre da radim. Znači, ovde stavim ovo, ovako. Samo dovoljno da mogu da prođem kroz rupu. I onda, čekaj se ćemo da će ovo uopšte da izgleda kako treba, izgleda će malo, pa da, bit će ovako malo ružno. E da, dobio sam inače ideje, mislim dobio sam, sad sam se setio jedne ideje koju sam imao, sad ćemo da će to da radi. I ovde, nadam se da hoće, mislim da hoće, samo što će za ovo biti potrebno dva bloka, ne jedan. Znači ovako da stoji. Inače, ja sam hteo, čekaj, onda će... On će čudno da izgleda, evo ti. Ne. Gledaj, palo. Tačno sam znao. Inače, ovde će budu vrata, ali sada neću da ih stavljam. Znači, prvo moram ove kule da izgledim, pa ću posle to na te nane. Da ga, ono, cinculiram itd. Uglavnom, da, ovde će opet da bude... Zapravo, ne, neće. Sad neće ni da se spavio, jer ovo je bilo ovako. Sad će da bude ovako. Čekaj da vidim. Ja mislim da će sad da bude bolje. Da. Ovo je IQ300 ideja, znači za ovo treba mi daju Nobelovu nagradu za kreativnost. Da. Već vidim da će da izgleda onako normalnije. Pa normalnije mislim nego ona sranja pre što sam pokušao. I prva kula gotova, mislim ono nije gotova, kako se zove... Nisu ta vrata gotova, ali nebitno, uglavnom... Da, kula jest. I evo, već izgleda ok, znači ličeno. Da, da, to je to, ne mora da idem napad, da vidim, već vidim da je dobro. I sad to isto treba radim na još tri mesta. Ovde inače tamo nema putić. To sam inače pravio zato što sam išao na nekom drugom mestu, nekom baš ono daleko mestu. Inače, opet ću
Morat ti cepam ova drva, jebote, sad ću se smorim do smrti. E sad, pazite ovaj IQ 1000 poteza, cepam 4 drve to od jedna. Zato što su tu 4 drve to jedna do drugu i onda im uvijek krošnje koristim kao, ono, kao, jel te, most. Tako da, stvarno treba da dobijem Nobelovu nagradu za, pa da, za kreativnost, to sam već rekao, i za cepanje drva, znači ovo je za genijalnost isto, da, i za to treba da dobijem Nobelovu nagradu. A ovo tek što sam osmislio je super, znači sad imam kućicu na drvetu, mislim nije kućica na drvetu, ali definitivno ću da spavam na drvetu. Eto, baš je bio uzbudljivo, bilo je fora da sam ustao s kraveta pa da sam stao na list koji ono ne staje, onda da sam propadao, to bi baš bila fora. Evo, to je to, znači sad završavam se. Pazite se na ovaj rad. Znači ovde, i ovo odcepam, i onda mi ostane samo ovo. I, ja sam iscepao 4 drveta od jedna. Znači, očekujemo pauza. Gle, sakačio sam mikrofon, jebote, mogu da pane, tu mi ne vidi stola. Da, za to bi stvarno trebalo da dobijem aplauz. Inače, sada ću pojesti ovaj Stronganov mif, koji je ono, 4 ovoga mi zasitio. E, sad napokon ovu gradimo i drugu kulu. Naravno, princip je isti, to je ovaj, kako se zove, pristup, proces, kako god. I sad, ja sam ovdje ovo iskopao, tako da izgleda da neće baš da bude isto, ali ono, slično. Dobro. Zapravo ne, čak i morat ću ipak ovdje da stavim. Šta ću onda da radim od jebate? Zapravo ne, čak i. A ja sam se zapravo zajebao, ovo ovdje ne treba da bude. Nego ovdje, čak i, zapravo ovo prej nigde ne treba da bude. Ja sam se onda baš nešto i zajebao. Ništa, onda morat ću tamo da stavim neke izmene u onoj tamo kuli. Čekaj, gdje ona beš, ona je tamo. Još jedna kula, završena. Da, tačno sam se ovdje zajedno, ovdje ne treba ništa, ovo unutra je nepotrebno. Znači ja treba uzmem ovo, stavim ovdje. I onda, čekaj, ovako. To je to. I eto, malo sam čak i bio neke materijale uštedio sam. E, sad ovdje će bude jebeno. Ništa, ajde ovako, znači stavim ovdje, jer to bude tako beš, ako se dobro sećam. Tako, i onda ovo mora... Pa da je mrak dok ja iskopao ove medstone-ove. I treća kula je isto završena, ali fora što izgleda neću imati dovoljno blokova, dovoljno ovih kamenih cigli za sljedeću kulu. Samo da je 50... A ne, imat ću zapravo 64, 20... Da, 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 imam, jebote, nisam vidio od ovih drugih blokova, ništa, blažno odborno. Imat ću, da, zapravo dosta će da mi ostane blokova. Ništa, tamo bi mogo da iskoristim za ovo ovde sranje. Ma da bre, sad ću to da uradim. Evo, ovde ću, samo posle ću morati, nema vas. Ovde ću da stavim sad ovo taman, lepo da ga ogradim. I da, mogo bi da iskoristim ovo što sam dobio ove druge neke, šta, maze stone. Dobro, ajde, to, zapravo maze stone ću negde druga da iskoristim, pošto on više dekorativan. Mislim i ovo kao nešto dekorativno, kao neke pukotine, razumeš da ga zemeš, kao da malo liči na nešto. A da ne liči samo neka sranja. Ali da, možda ne bi trebalo baš ovoliko da se usilim s ovim, jer možda neću imati dovoljno, tako da, ajde ipak da pauziramo pa da izgradim ja onu kulu, četvrtu pa ću posetu da vidim, ako budem imao dovoljno. I evo, sad ću malo i da uštedim ovdje, uzet ću od ovoga, pa ću stavim, čekaj, ovako, po tri, stavim maze stone ovdje, pa onda ima onaj dekorativni, njega ću tu negdje da uguram, sad ću da vidim gdje, ajde ovdje može, eto ga. I čekaj, ne, iskupi sam ovo, to je to, evo ga, dekorativni maze stone. Dobro, sad ostavio samo ovdje s ovim ovaj deo, inače on gleda na ovaj hram ovdje, jedan od prvih, stvari koje sam posetio u ovom svijetu. Uglavnom, da, ajde ovdje ne da stavim ovaj moss. Moss i stone bricks. Čekaj, ajde ovdje ću naprijed da stavim. I, eto ga. Opet imam prepreke. I evo, završavam svojim slabovima i sad ću za ostatak da koristim blokove. Ne razi, znači ne mora se štedi na ovome sad. Imam baš dosta ovih blokova, eto, preračunao sam se malo, ali dobro, bolje se preračunam nego da nemam dovoljno, da bude nestašica blokova.
Eto, me mogu pojedem u jabuku što sam dobio iz žbuna, mada kod da sam pojela malte ne ništa, ali nema veze. Uglavnom da, evo ovo je posljednja kula koju sada gradim. I gotovo je, a ne, nije gotovo, čak i zaboravio sam ovdje ovaj ljava. Tu se nisam ni primetio zapravo. Evo, upravo, sada je gotova posljednja kula. Inače, sad je lepo pao mrak, tamo ću da ovo da osvetlim, onda vidim zapravo koliko osvetljenje je potrebno za ovo. Ajde, stavit ću zapravo ja ovako. Tu ću negdje da stavim otprilike dovoljno, to ja mislim da jeste. Zapravo ne, nije dovoljno. Ovako dovoljno. E, to je to. Optimalno osvjetljenje, znači dva bloka razdaljine. Ok, idem i tamo da stavim. Čekaj bre, šta sam ja ovdje, jebote, ja ovdje nisam pod ovdje stavio, kako sam ovdje zaboravio to, jebote. Nemam pojma, iskreno, ali dobro što sam došao zbog osvjetljenja, eto, došao sam i zbog još nečeg, nisam očekivao, ali eto. Nekad iznenadim i samog sebi. Gdje je sada Enderman da mi se spunuje tu kod kule, valjda neće me napane, a? Ako ne gledam pravo u njega. I ako ga ne udaram, ono, kad to radim. Onda sam ga... Jebem ti pauka! E, njega ću da udarim! Jebem ti pauka, gdje me nađe. Čekaj, da mi da li sam... Ovdje ja sam stavio profon, dobro. I... Čekaj, ostala još jedna kula. Gle, o, što se spunuju. Gledaj što se spunovalo, čest iza Edera, ovo nisam očekivao, znači, a ujebote do sada i svašta se spava, da, ja skoro svaku noć sam prespavao do sada, ono što nisam prespavao to sam bio onim, kako se zove, rundicima i jeve gdje, uglavnom da, evo, uglavnom ga pauk, ništa, ajde da odem ja kući da prespavam, joo, neću moći tek tako, evo, dva jebena creepera su mi kod kuće, ne ide jedan, nego dva, da će puk, ne, nije pukao. Aj, nemoj da si pukao, nemoj da si pukao, jebim ti mater. I lepo imam još jednu rupicu, tj. Ne rupicu, nego rupernčinu, jednu ruperdu imam. Ništa, ajde odem kući da spavam pa ću posade, znači, stavim jebote. Ok, sad se po danu ču neki čudan zvučan efekt po onom pećenju što se čuje, ne znam iz kog razloga. Ali uglavnom, da. Evo ga, Enderman, nemoj da si mi napao slučajno. Ništa, ajde, čekaj da ja malo pojedem nešto. Gle, vidi, ovo od noći ostao ovaj čest. Čekaj da ga udarim, tako. Dobijem što piće njega. Ništa, gdje sam biše teo da idem sad, ljute? Da, teo sam da idem tamo gdje ima ono, kako se zove, ona rupetina. Sad odijem rudnik, znači, ovo je bolje da, ne znam, da li ošte da zaklopim ili ne. Možda bi mogu da stavim ovako, jer ovdje je, znaš, tu je taj ulaz, pa kao, šta znam. Ali nije ogromno kona tamo ruperde, samo ne mogu da je nađem. A evo sad sam je našao, da, zato što sam ovdje jedan deo zapravo zaklopio. Ništa, ajde tu da stavim. Šta imam još? Ništa izgleda, to je to. Dobro, onda ćemo ovako ove zidove. Čak, ovo je sad kula, samo da vidim kako idu ovi zidovi, ide... Ovako, pa ovo, a da, morat ću i kulo zapravo, pa da bih da ona tu stoji. Ništa, sad ćemo vidjeti da li imam dovoljno ili nemam. Pa čekaj, onda ovaj zid, aha. Dobro, onda će ova kula zapravo moći malo još i dole. Zapravo ne, neće. Eto, sad je rupčaga napokon zaklopljena. Nego, sad ovdje treba da, kako se zove, da ovdje ovo zaklopim isto i... Da napravim nešto što liči na nešto, a ne na kurac. Dobro, moglo bi to da bude otprilike ovako nešto. E. I sada sam ja iskoristio sve cigle koje su mi preostale. Tako da, tvrđava je napokon gotova, znači lepo izgleda. Ove kule nisu baš toliko visoke, ali liči na nešto, tako da, eto. Tvrđava zapravo nije još gotova, zato što ima ovdje ulazi koje treba da ja... Da stavim. Inače, mogu biti malo ovaj kolač, aha, pojasnimo, dobro. I sad gužda imam i više nego dovoljno, znači imam bukvalno malo ne stack blokova ovog gužda, tako da to će da bude dovoljno. Ček da im kako se beše praje, zaboravio sam, nisam zaboravio, a nisam još zabacan. Stack, ne znam da li će bude dovoljno, mislim da neće, ajde da još ovo uzmem. Koliko mi to treba, nema pojma, sad će da vidimo. Znači ovo kao uzmem, kao ovo ono i sad imam
2 steka, 2,25 steka, eto. Ako ćete, ono, tačno. Inače, treći je zapravo gvozdena vrata, čekaj. Čekaj, kako biš, ovdje se dobije troje vrata. E, pa onda ću da... Čekaj, možda imam još negde neka gvozdena, s kojim slučajem. Inače, imam ja ovdje rešetke koje sam uzao, ovo je super. Nego morat ću ovdje malo stajim negde, ne znam ja. A ovo je, evo te, evo sam matersim eukaliptusom, moram da stavim neki drugi čest. Ništa, ajde stavit ću jedan od ova dva novonastala česta. Inače, i ovdje ima ovi barovi, dobro, tu je nešto malo ostalo, ali opet, eto, bolje da pretražim one čestove. Evo, lano, ovdje ima jedna gvozdena vrata, ovo je super, ne mogu da verim. Znači, našao sam u tom čestu iznad hrane. I sad, eto, to imam što mi treba. Čekaj, ne znam, ajde za sad neću da kraftujem ove šipke, to su ove bre, rešetke, šta me spopale bre ove šipke, evo ti. Jao, treba još čišćenja. Ajde, nemoj, molim te da te slučajno udarim pa da me biješ, molim te, nemoj. Ništa, sad sam sklonio ovo sranje s ulaza, makar za sad. Inače, zaboravio sam opet nešto, treba mi nije leveri. Ništa, ajde ih kraftujem. Evo, lano, može se praviti od ovog Amber Cobbla. Koji sam dobio iz Erebusa, znači treba mi zapravo, čekaj, treba mi 4 levera, eto, zapravo ne, ne treba mi, treba mi 8 levera, ej jebi ga. Ništa, ovdje imam neke štepiće što mi ostali, Amber Cobble, dobro, znači sam imam 8 levera, to vraćam tu. Znači ovako, aj da počnemo od ovog, ne mogu da verujem, evo te, neću nikad moći da počnem, ovo žbunje je svuda, evo te, nema gde ga nema. Dobro, i sada ovo će ovako da bude, čekaj, zapravo, ja, ako će ovo na sredini da bude, da, onda bi bilo potrebno dvoje vrata, ma je već, ne mora bude simetrično, nek bude tu negde, znači ovo, 1, 2, 3, 4, evo ovde će bude, ovde će budu vrata, inače imam jednu genijalnu ideju, to ću vam pokažem samo kad završim s ovim, dobro, završio sam sa ovom, kad pivam, uglavnom da, ja ću sad da stavim ova vrata, ali neću stavim ovako, jer delovat će ružno. Nego ću ih staviti ovako, čekaj, možda i neću. Jebi ga, ovo ne može u 1.12.2, ja se nadao da će da bude, ali jebi ga, ne, to može u 1.16. I da, uglavnom ja ću tu da stavim, čekaj, treba će mi neki blok, ajde na primjer, ajde neću baš zemlju, brate, nek bude zapravo gvožđe, brate, gvožđe imam koliko hoću, sad sam malo fleksom, ono, što imam gvožđe, opasan sam ovo, ono. Uglavnom da, nek bude tako onda, mislim ja da je ružno, ali mislim da će da bude malo manje ružno, zato što u 1.12, u 1.12, u taj neki, to je nekoj novi, tim nekim novim verzijama, 1.16.5. Ja sam, kad sam stavio, kad su vrata ovako stavila, to je bilo kao spojeno, su ipak nešto bolje izgledalo, ali nema veze, ajde. Mislim, može ovako. Tako da, eto, prva kapija je završena. I sad ja sam iskoristio, ja mislim, jedan stek ili nešto manje od jednog steka, nema pojma. Onda ću da odem da napravim još ovog. E da, moram zapravo ovo da stavim. Čekaj, kako... Stavim otvor, au jebo, ti izgleda da se ja zezno. Ne, ja se zajebo totalno, ovi leveri mi još nisu mi bili potrebni, znači mogu sam lagano bez njih, zato što treba sam neko dugme da uzmem i to je to. Ali jebi ga, ja sam glup. Inače da, ni ovo nije kao u 1.16, jebi ga, sve je drugačije, ništa nije onako kako se isplanirao, dobro, nije baš ništa, ajde, nešto sam uspio, ali ovi leveri, sad džabe sam ih pravio, mislim, nema pojma šta će mi. Ništa, makar imam nešto stavio u ovaj chest. Uglavnom, da, ništa iskoristit ću ovaj mehogeni plank da dobijem ove dugmiće, ali ovo su obični, nisu oni kao ono u novim verzijima gde možda imate razne neke, razne neke boja. Ali da, eto, prva kapija je napokon gotova, na neki način, znači, mislim na neki, uspio sam. Znači, nije baš onako kako sam hteo, ali nema veze opet, većina toga ipak jeste ispalo kako sam hteo. I da, morat ću još da kraftam ove rešetke, tamo nijem gdje da iskoristim u zemlju što sam iskopao. Eto. E, idealno to što on rušio unutra, tamo nijem bodyguarda, mada, realno to nije nikakav bodyguard, to je body kurac, zato što on je skroz neutralan kad vidite opasne mobove. A pa i sad ovo, nisu iste visine, ovo je ovde, a ovo ima jedan blok više, ali to me baš briga, mislim, ono, neću tu da stavim.
kapio i onako sam rekao da mi bude, čekaj, kako beš, ono, 5 bloka visine ili, pa da, znači, i ovde 5, znači, 1, 2, 3, a ne, 4, čekaj kako onda, ma nema veze, borim kut. I evo, tačno mi je ostalo 12, znači nisam imao dovoljno, mislim za ovo jesam, ali za buduće neću imati, tako da ću morati da pravim ovo, kako se zove, još tih rešetki, ali eto, još jedna KP je gotova. Znači 2,5 je mislim bilo, ne, 2,25, tako nešto, mislim za onu jednu, pa ništa, onda, ajde napravim još jednu ovo, čekaj. Mislim, neću jednu na nego ću prejim koliko biš dobijem, 16. Dobro, ja mislim da je ovo dovoljno za ostalo. Čekaj, a ja sam biš napravio 2 ili 3 kapije, sad ne mogu se setim u gotu. 2, eno, tamo ima prostor i tamo prostor, a tamo evo ima. Kapija, kapija. Dobro, sad mi se već vidim kako izgleda već liči na dvorište, a ne na neku džunglu, mislim ono. Mada realno više liči na džunglu, ali dobro, ajde sad. Neće da sad... Neće da gledamo detalje. E sad, ja ću ovde dole neću da stavljam, ali ću da stavljam ovde, znači ovako. To će da... Aha, ovo. Palo, ja sam mislio neki pao, pretučilo mi se, nema pojma ili te. Otkud znam. I sada... Da, to može tako da stoji. Znači, nema šta da upanem unutra. Ni ja ne mogu da upanem unutra. I eto da. Ok, ozveće meni ovde definitivno ovih rešetki, znači, i da, kad smo kod ostanja, ipak sam ja na kraju spavao opet slučajne genije, znači, što se tiče onih kamenih cili, stvarno sam iskoristio svaku ono koja mi je prostala, nijedna mi nije ostala ono da bude nekom čestu, znači, sve što sam to napravio, sve sam iskoristio, znači, ipak nije bilo ni ono da sam imao manjak ili višak, nego jedno i drugo. Inače ovde definitivno ću imam više, zato što sam se ovde i zajebao, ovde sam postavio iako nije trebalo, jer izgleda ružno, ovako. Ali eto, treba mi daju i Nobelovu nagradu za slučajnost. Inače, ovu rešetku izgleda ne mogu da dohvatim. Čekaj, ajde sad ću da dohvatim. Da. A ovo jebote, pa ja sam mnogo više imao nego što mi treba, vidiš da imam stack i 14. A ovo je... Pa nema vesu, mislim. Ne može da boli. Čekaj, ne ovde, nego ja tu uvek sam stavio s ove strane, mislim. Tako. Ništa, onda ćemo tu. I... Čekaj. Ovako. Dugme. Čekaj, kako... A ne bre, ovo je zapravo treća kapija. Gledam kako mi je stalo još jedna vrata. Dobro, nisam završio. Tamo sam se spremio da završim video, jebi ga. E, jebi ga, ovde sam mnogo velika razlika. Ne znam kako ću sad ovo da napravim. Mislim, jedino da... Ne znam, da stavim ovako da bude nisko, ali čekaj, onda da li će neko moći da priskoči tu? Mislim da neće zapravo, ajde. I da, zapravo, ja sam prošli put kad sam ono rekao da mi je mnogo stalo, ja sam mislio da sam završio sa kapijama, zapravo nisam ja završio. Dobro, još ću malo da uštedim, ovo ono. Kurac. Ipak ću morati još da kraftujem. Dobro, bit će dovoljno samo jedno ono, to su onih 16, jer ovim treba manje od 16. I evo, sada ćemo mi to lepo da spojimo. I eto, poslednja kapija je završena i da, moja tvrđava je u suštini gotova. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!